Gledaš para luni i slobi. Da, to sam čula isto. Nisakim. Jedino što smo komentarisali u tom kontekstu, to smo bile ti i ja za hranu, kad smo pričale u kućani ovo, ono, ja sam rekla u životu ne bi nikad uzela od njih dvoje hranu. A za paru, za ništa, nikad u životu nisam komentarisala. Luna, ti si... Komentarisala za bilo kako. Ko je rekla? Mina mi je rekla kad je ušla, ono kad je bilo za informacije. Za šta je rekla? Da ima napolju snima gde je Kija komentariše. Ovo je bilo za informacije. Pa gde su komentarisali? Komentarisali su da mi ona uzela pare i to zlato. Ali mislim, meni to obzirom to da meni nisu nestala pare, ne verujem. Ja, da, tako da sve ok. Ne. U pismu je pisalo. Ne, samo sekund. Jedino, još jedno komentarisanje koje je bilo, neko je komentarisao da ona i Sanja imaju pare. Spredali se, ne planiranje, nego smo zezali se i ja sam rekla u životu ne bi nikad uzela, tako da ja to sigurno niti sam planirala, niti sam rekla.